Manifestacija Pirotsko leto večeras se zvanično počinje, koncert sekcija folklornih sekcija ansambla Doba kulture, folklornih ansambla. Nažalost, vreme tako kako je, mada vidimo da je sala doma vojske prepuna. Tako je, večeras krećemo sa našim programom tokom Pirotskog leta. Navikli smo naše sugrađane da to bude na otvorenom, da bude na terenu ispred Doma kulture. Nažalost, vreme je zaista tako kao da nije leto, nego da je jeseni, negde sredina jeseni. Sala jeste puna, verujem da bi napolje bilo još više ljudi, da je bilo dobro vreme, ali u svakom slučaju zadovoljni smo naravno što je sala ovako puna i prepuna za jedan ovakvi koncert i nadamo se da će sve sekcije Doma kulture opravdati očekivanje ovih ljudi koji su došli da ih gledaju. Koncert samo što nije počeo, da kažemo da su sutra nastupaju plesni ansambli i škole gitare. Tako je, sutra od 19.30 kreću plesne sekcije doma kulture, škola gitare, tu imamo Kvik 010, imamo plesnu segre, plesnu grupu Svon, tako da pozivamo naše sugrađane da dođu sutra, besplatan ulaz, početak u 19.30 u sali Domovarske.